Pozdrav ekipo i dobrodošli u moj ne video. Danas ljudi, tu se nama Tina i danas ćemo ljudi da bežimo iz koralova. Dugo nismo bežali ljudi, dosta ste toga pitali, čuli ste Tina, tu je se nama, link njegovog kanala imate dole u deskripciji, tako da ljudi znate što vam činiti, obavezno subscribe na brata Tina, a također i kod Čofija, jer jako smo blizu ljudi 100k, tako da znam da sigurno neko od vas je ne subscribe-o, tako da ajmo ljudi da hitamo tu brojku konačno i da zajedno prostavimo taj silly play button. Ne dužimo puno s ovim video, 4000 lajkova za nastavak, a mi ljudi krećemo sa video. Uuu, gdje si Tini? Šta radiš? Ooo, Čofika, ajmo. Ovaj, šta je ovo? Kako šta je? Tako mali. Dobro, narašćeš, ti sam polako. A da. E, slušaj ovako ti, znači ovakva je siću, što bi rekao moj brat Šone. Znači ovako, gre, mi treba da pobignemo odavde, znaš. E sad, zavešti te pertle i ajde beži, ajde bežani. Vidi ga šta beži prije mene, joj, koji si ti varalca. Uzmi ovdje checkpoint. To je to, bravo. Nemam samo zancije, vala. Samo gledaj, moraš nekoliko puta pređeš preko checkpointa, znaš. Čisto ono, znaš ono, sigurice radi. Da, sigura, na. Pa da. Aha, la. Uff, umao sam. Bum. Bam, to je to. Dobro, te ja umro. A jo, ja mislim, možeš sam trčati preko ovoga. Bravo, konju jedan. Opa, evo ga. To je to. Aj, opet sam u Čofi, bila, vidi lika, gdje su oni, bila? Ajde, pa ja ne mogu, ja moram da žurim, razumeš? Ajde, požurim. Aj, opet sam dumbo, joj, buraz, kog ću prič. To je to, lagenica, znači ovo ljudi moji, lagena za nas. Znači, prosto za profesionalne bežače, ovo uopšte nije problem. Oj, ma da, evo, mene opet sam upo, joj, bože moj. Evo, ljudi, pogledajte ga, ljudi, enak je to, vidite ovo. Vidite ovu malu, beskoristnu masku. E, više ne vidite, pa sam ovdje malo se raspravio na komade. Skočiš na space i onda V. Space V. A vidim, brate, ali problem što ja i na prvoj, pa ne. E, to ti najveći problem kod mene. Moji, beskoristnu masku, nema veze, dobro je. Brate, nazad sam se, joj, prepozom se, pa sam nazad došao. Ako ga budemo čekali, ovo će se odužiti, tako da ljudi, mi moramo, put me zove, moram poći. Pa nisam ništa dijedno umro sam, kako si ti ovo čovjek je prošao, aj molim te reći. Lagano, vrlo profesionalno mogu ti reći. Opa. I opa. To je to. Evo ga, idemo. Prošao sam. Ja prošao, idemo dalje. Kako si ti ovo prošao, međede jedan. Šta ti kažem, prosto... Prosto smo se navikli na visoki nivo profesionalizma ovdje. Čekaj, na koje sad ovdje treba, na zelene ili žute? Na zeleno. Jel ti mene zezaš, konju jedan onaj. Pa te se kažem na žuto, nego te se ti kažem na zereno ne smiješ, razumiješ, to sam te ti kažem. Slučajno sam ja. To si ti joj reći, aha, zato sam ja dva puta sad umro, jel? Dobro, Čofi, dobro. Znači ljudi, javimo svi hejt u komentarom, znači. Nije ljudi moji, znači nije to tako bilo. Znači vi ste meni čuli ljudi, jesam mu ja rekao da na zereno ne treba da ide. Ajmo sad svi vrate minutu nazad. Na zeleno. Recite mi, napišite dolo komentar, šta je to Čofi rekao? Pa na zeleno. Pa je li tako? Je li tako ljudima? Evo, vi se složite sa mnom u komentarima. Evo ga, idemo. I Čofi prešao dalje. Ajmo ti, gdje si? Ljudi moji, pogledajte ljudi moji deo. Ponsini, ne. Šta je, buraz, pa evo stiže, nemoj tako. Ajde, čekam te, ajde. Profesionalizam, brate. Možeš ti to, Tina. Ajmo ono kako ono će ljudi moji, Tina, ajmo, Tina, ajde. Došao, brate. Znači, došao. Nema, znači. Postoji jedno 47 minuta, ali mislim, nije kosa broj, ljudi moji. Ma, ja. E, Tin, slušaj, ajde prvi, eto, to prvi ti skoči. Čisto da znam gdje smijemo, gdje ne smijemo staviti. Ma ja, ma jel, znači tako ćemo, nema, sad ja bježim pošto sam skonto caku kako se ovdje skrače, znaš. Dobro, ajde vidimo. Čekajmo. Oh my guten. Znači, u sredinu trebaš, Čofi, u sredinu trebaš ići. Nije, nego treba skroz desno. Koji si ti? Eto ljudi, i kako da ja njemu poslije vjerujem? Pa on kasnije da meni kaže da je zemlja ravna, ja pomislio da je ona krugla, a? O bože. Šta nisi rekao, brate, da onda treba negdje drugo ići? Alo, Tin. Koji si ti smrade, šta je? A mene vratilo skroz na početak. A dobro jutro i mene. Čekaj, gdje? Na skroz na početak mapa. Ljudi moji, znači morao sam, ljudi, ja nemam opišen, morao sam sve iz početka. Ljudi, ne znam zašto, ali meni checkpoint ovaj ne radi. Iz nekog razloga. A ne znam, možda neko dirao gumbiće, nemoj se gurat, joj. Čekaj da vidim da mogu da ga isklikćem nekako. Ali ne znam, meni neće, evo viš. Aj malo će da skakut ćemo ovdje, čisto ono, mene bi vratilo nazad. Znači ljudi moji, ako ovo ne uspijem da pređem sve iz prve, mene vraća opet na početak. Mhm, i onda sve ponovo. Ja se nadam da me neće ovog puta vratiti na početak. Evo ga. Aj opet ćemo, vidi neće. Evo me. Evo, aj staću malo na njega. Jel tebi ovo žute boje? Da, žute boje. A kad staneš na njega?
Isto, ne se ne menja boja. Aha. Okej. Okay. Ne! Ovdje na... Joj, e, da sam koliko umro. Sam skapirao, joj, da sam... Koliko sam skapirao, ne smijemo da stanemo na zeleno, ali tako? Na zeleno, da, da. Ljudi da, moji, da, napete. Znači, što bi rekao Šone... Napete oko kafe parat. Znači, napeta je, siću, ljudi moji, znači, ovo je neverovatno. Znači, neverovatno. Mm-hmm. Ljudi popo... moji, koliko ima do kraja, pogledajte ovo. Aj, pota, gledaj ovo, brate. Wow, ovo će znači, da potraje, ljudne moje, znači, ljudi moje, ovo ko prije će, pričat će. Znači, ja ne znam. Stvarno, ko ne pređe, plakat će. Pa mislim, a realno može se opa, brzo prijeći, sam treba ufat ritam, aha, ono, da skačiš. Pa ali dobro, mislim, u mene ta satura već polako, a riperino, tako da ne očekujem. Znači, kod mene, prsti mi trnu, ljudi moji, a, znači... Meni palac, e, ono, kako ali, stvarno, stvarno, ljudi moji, znači, baš je teško, ima baš dosta, ono. Evo ga, idemo, lalala, to je to, prešao. I jaoj. Brate, pratimo se u stopu. Živote moj. Šta je ovo? Ajde ti prvi, ajde ti prvi tim. Tebi barem radi čupojn. Aj probaj će čofi, aj probaj će ti moj čofi. Ajde, ajde, ajde. Panjeno za raj. Ajde. Ako, nemoj čuti to, ako padnem, vraćaj me na početak. Da, hoće. Dobre. Ljudi moji, znate se koliko da padnem. Jeste vidjeli ovo, ljudi moji? Znači, gotovo da padnem. Neko je drugi za tvupu, brad. To je to. To je to, ljudi moji. Znači, čofi prešao i ovaj deo. Evo nas kod hamburgera. Ja, preskočio dva. Evo sada. Spužva sunđer kako god hoće neko kaže. Znači, joj. Sunđer Bobić nam dolazi s liđa. I jo. Šta, e, znaš šta se mene zanima? Da li mi smijemo da skočemo po ovom plavom ili moramo samo po crvenom? Sam je... A ne, vjerovatno ne smijem po crvenom. Da, da, ne smijem po crvenom sigurno. Znači, opa. Idemo, o, to je to, ljudi moji. Čekaj, Čofi, eto me. Eto, aj, baš vjerujem, eto tebe, ajde, evo, čekam te. Ajde. Možete to, možete to. Jesi ti prošao hamburgere? A jesam, prošao sam, nego kako sad, neće checkpoint da mi se aktivira. Da možda ne treba enter stisnem ili možda E ili Q. Ne trebaš, brate, ništa, meni ništa ne prikazuje, znači, evo mi. Pa, ja ne znam šta je onda. Što meni da vrati na početak? Ja. Možda je to neki bug bio, brate, iz početka. Opa. Brate, ja sam se dobio. Ajde jednom panivala dole za raj. Ajde da vide ljudi kako to. Ponovo prolazi iz početka. Evo ga. Ček, šta sam? Ajde ti tim prvi. Sad trako... Joj. Dobro, znači treba na žuto. Sam treba prolaz, brate, kroz njih. Okej. Okay. Neće ti ništa, da je sam prođi. Ovo znači ovdje nije. Ovdje je neka žena upala. Aha, dobro. Op. Evo ga. To je to, ljudi moji, znači skok. Ovo je napeto. E, ovdje je sada napeto. Ajme, meni, gledaj ovo, Čofi. Šta je? A dobro, mislim, da ga nije. Znači, ljudi moji, oladio sam se kao špricer. Preznaju joj, vrate. Prešao sam i ovo. Idemo. Nice. Sad. O, dobro, pa ideš ti. Ovako, to je to. E, sad kuda sad treba? I jao. I jao, vidio. Vidio, život je moj lep. I jao. Čekaj. Prešao, brate, i ovo. Ja sam isto prešao. A gledaj ovo, majko, mila, mene neko je. Ja sam se rastavio. Nama ne treba još puno do kraja. Ajde, ovo će mi lagano. Pa do, evo već smo dugo gotovo pri kraju. Znači sad ćemo mi to još malo, ajme sad. Opet sam zaginuo, Čofi, pa šta radiš ti? Ti nešto pa, nekog zoveš. Ne znam ja, pa nije do mene. Ajde, požuri sad, ajde, brzo. Ajde, blizu smo kraja, idemo sad. Evo, dolazim, čekaj. Tin, evo me, Tin, znači stižem, ljudi moji, znači ljudi moji. Evo me, ljudi, tu sam, znači idemo ovako. Opa. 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 Aj sad, dobro je. Nemam sam opas malo. Joj, za malo padnem, Tin. Znaš za koliko da padem? Ljudi moji, znači ja sam već jednom pao ovdje. Znači ne mogu da opišem, ljudi, opet mi je bilo vratilo tad na početak. Ne znam šta je, nešto ubagovalo sa mapom, ja ljudi nisam siguran, ali dobro, nema veze. Evo ljudi, znate šta je najbitnije? Najbitnije, ljudi moji, da sam ja tu već negdje pri kraju, kod dijamanata sam. Tako da, Tin, eto mi... Evo me! Eto me, to je to! Checkpoint, joj, to je to, ljudi moji, znači bilo... Am sama ljulja te. Čekaj. Zaslužili smo. Neće ovo. Oći se ljuljem, ajde. To, ljuljem, ajde. Opa. Idemo. U mene ova ne radi, kaže da sam pretježak. Ozmijem, opa, gledaj, ja, ljudi, što mislite, mogu cijel krug da napravim, opa! Možeš, sam drž sad. Čuj, stani, dobro, opa, ajmo sad,
To je to. Oba, i štete. Aj sad, neće nešto. Ti pogore malo. Šta bi ti? Pukuo si me dole u pod. E, laš. Da. Ma nema. Da, ispalio smo. Evo. Čekaj, stani, kako se... E, to, da siđemo. E, to je to. Ljudi moji, znači ja ne mogu da vam opišem, ljudi, moje sreće, konačno ću ljudi da mi pređemo ovo, ne opišem ću ovo bežanje iz koralova, stvarno bilo baš teško. Tako da ljudi, ja se nadam, iskreno ste uživali ovoj epizodi, koliko jeste, ne zaboravite da ste like, share i subscribe i kod mene, a i kod Tina, čiji link imate dole u deskripciji. Mislim, ljudi, vidimo u narednoj epizodi, do tada, veliki pozdrav sve vas, ljudi, i čao.